Podhitno neki dizajner da mi se javi, da mi pomogne da napravim masku jer ovako ne mogu da radim zaista. Idemo do bake da vidimo šta radi, da vidimo tu M4 što poklanja i mi se vidimo ubrzo. Ne vidim apsolutno ništa. Ovo ljudi nije li malo bezbedno raditi, ali da, puževi moji, ovih dana izlazi video gdje čodi kupujem kola. Zašto kupujem čodi kola? Misli kao u fazonu ste, zašto bi Župu kupio čodi kola? Ko je čoda Župu? Pa čode u hajpu, tako da sad ćemo da ga malo izmuzemo za hajp. Ide video, jedno čekam da vidite klip iz Grmeće, pravit ćemo najjači sadržaj. Ovaj klip ono, ne te očekujete ništa, spec, ovo je samo naš ono upoznavanje, kao drago mi je Župu sirotinja. Uživajte u Župua. Mislim, ako nas ne ugasi jer ono preko grmimo burez. Kad Župu krene da grmi, možda YouTube bude u fazonu ne samo da pustimo brata da preuzme. Dobili smo eksperta da nam potvrdi tu teoriju da nije Balkanac bez golfa. Brate, Župu, drago mi je. Nismo se upoznali do sada sa tiscima, još mi treba pomoć da nam proceniš ovog golfa ovdje. Golf 8R ABT 400 konja tunovan sa fabričkim, a Krapović